na sceni od svoje 6. godine, nastupala je brojnim dečijim festivalima s bendom Skies, učestvovala je na Beoviziji, sa Sevdak Baby pevala je hitove Ti samo budi dovoljno daleko i Zgrabi me nežno sa grupom Hurricane, predstavljala nas je na pesmi Eurovizije, nastupala inače na pesmi Eurovizije sa svojim ocem Nenadom Kneževićem Knezom, predstavljajući Crnu Goru, već nekoliko godina. Pa sad nekoliko godina, sabraćemo tačno koliko meseci nastupa solo, a danas nam predstavlja novu pesmu koja se nama dopada i tu smo je slušali celo jutro ko ja i ti, sa nama ovog jutra Ksenija Knežević. Ksenija, dobro jutro i čestitam ti za ko ja i ti. Dobro jutro, nažalost dugo nisam ustala ovako rano, hvala vam na tome, sad ću iskoristiti dan. I to kakav dan pred nama, predivnik do 28 i 29 stepeni. Dobro si rekao par meseci solo nastup. Pa sad pokušam da se saberem jer meni sve kao da je juče bilo, boga mi ima to. Hvala ti što si ovo sve nabrojao, jer nekad i ja zaboravim, znaš, a treba se nekad prisjetiti da budeš kao i ponosa na sebe. To ja uvek zaboravim. I da li je to najteže upravo sada u trenutku kada nakon rada sa grupom koja je tekako prevlačila pažnju, sada nastavljaš, što bih rekao, narod da guraš sama. Da li je najteže zapravo to pokrenuti mašinu? Da, najteže jeste to, zato što onako jedan period sam se pronalazila i tražila svoj zvuk, onako da bude prepoznatljiv, da mogu da stanem iza toga. I mislim da sad kroz ove dve poslednje pesme sam se malo našla, ali eto, napravila sam tu pauzu jer mi je stvarno trebalo i eto, mislim da je to bila i dobra odluka jer kao trebaju i mladi da znaju kada stanu, da bi našli ponovo tu inspiraciju sebe i da bi bili sreći. I to su negde i komentari, na primjer, i na YouTube-u, društvenim mrežama. Svi su primetili da si šarala sa muzičkim žanrovima. Jesam, da sam se ja našla. Ali ko je to, tela sam da eksperimentišem, šta znam. Pa kaćeš nego, znaš, kaćeš nego sad. Našla si se u pesmi koju ja i ti sa Ognjenom Mamidžićem i Markom Konom koji potpisuju numeru. E sad, koliko je ova numera čekala da bude objavljena? Ova numera, kao što vidimo, snimane, kad je jedan dan bila snima. Jedini dan snega u Beogradu, tačnije na Kosmaju, ti si uspela da zabeležiš. Ja sam uspela da snimim taj spot i onda dok smo mi to sačekali sve, došlo je ovo divno proleće. Ali ne, mislim, ali negde meni iskreno pravo da kažem, nedostajao sneg, tako da mi je... Nedostajao ti je, ti si jedan od retki. Dobro, vi dole iz Crne Gore, poreklom, vi sneg ne volite ni na slici, da vidite. Ne, toliko mi je bilo hladno i to kad setim tog snimanja i sve, znači i ova bunda i to ništa nije vredelo, to je bilo prestrašno. Ali eto, dugo sam čekala da izbacim ovu pesmu, malo sam se plašala kako će balada da prođe, ali koliko čitam ove komentare, vidim da se ljudima sviđa i ti si mi rekao odmah ti se sviđa, tako da meni je drago. Ali zaista ima dosta komentara, da li te je to iznenadilo? Kažem ti da, zato što kod nas nekako, mislim i u grupi dok smo bile i kasnije, onako, samo uslovno rečeno ti bengeri su prolazili. Bengeri, da. Onako da bude što brža pesma, da se sluša po klubovima, po trendingu i ostalo, ja rekao, zapostavljene su balade. Ajde što da ne, ajde da se usudim, ali dobro, ima malo tu i house, onako, nije klasična balada, ali eto, bit će i toga, ja volim onako tu, da može da se naš pokaže i da... I vokal, i da znam da peva. I to je također, kažu ljudi, da treba češće da budu upravo tve numere, da se čuje tvoj glas. To sam nekako htela. Eto, nadam se da mi je uspelo ovoj pesmi i da neću biti lenja i za sledeći projekt, da će biti što više i da neće biti onih dugih pauza. Samo da nema dugih pauza. Samo da nema dugih. Pre ove numere bila je Nisam dobro, ako dobro pratim kronologiju. Da, bila je u stvari Seksi mama. Seksi, da. To je duet. Seksi mama, pa je pre toga bila ovaj. Seksi mama je duet sa Dinom, je li tako? Sa Dinom, da. I to je sjajno prošlo na YouTube-u. Pa jeste, da ti kažem, i to me isto iznenadilo jer on je nova nada. On je bio na takmičenju IDJ-a i tu mi je onako baš krenuo pažnju i nisam mogla verovati kad me kontaktirao. Ja uvek volim da pružim i šansu i tim novim izvođačima i baš su ga dobro prihvatili, tako da nadam se da ćemo karijera... Jesi rekla, nemam ja toliko godina da budem u pesmi koja se tako i tako zove. Ja sam malo razmišljala, to rekla sam, malo ovaj deo mi je, kao ajde, ne znam kako će to prihvatiti ljudi, ali na što mi se najviše svidjelo, taj vibe, ono 2000-ih, onako kao 187 gru, onako odmah privukla me ta matrica. Tako da, ajde, naš, taj tekst neće toliko da, neće nam zameriti toliko. A da li... Šta je loše u tome biti seksi? Ništa nije loše, pravo, ništa, daleko od toga. Da li uživaš ti u ovom igranju sa žanrovima ili te možda nekad, malo, kako znaš, stisne u grudima što kažu...
Ne znam, ja u početku uvek mislim da mi se kao nešto mnogo sviđa, kao ajde naš, treba eksperimentisati, što kažeš, kad ćeš ako ne sad. Ali kao posle, kad to već treba da izađe, kao jao, meni se ovo više ne sviđa. Ali onda nema nazad i kao ajde, možda će sljedeći eksperiment biti bolji, tako stalno u krug. Ali eto, sve mi se više i više sviđa, tako da to je dobro. Na kraju će nešto mnogo da mi se sviđa. Idem ka tom. Šta kažu ovaj tvoj, imaš isti osmeh kao Sofija Vergara, to sam sad tek primetio ovaj uživo. Bože, ovo je najbolji kompliment ikada. Sad kad se gledam ovdje na ovoj tvoj kameri, nisam baš ko Sofija. Jesi, jesi, nego ne vidiš, vidiš, problem je ovaj, u očima. Problem je u meni. Šta je problem? Lepote oko posmatrača. A ima, problem je u meni, ima i ta pesma. Ovaj, šta kažu tvoj najbliži? Pa moj najbliži se nekad malo brinu. Nekad se upozorno onako malo da me vrate na put, jer ja stvarno umem dosta i da onako potonem sama sa svojom, što kaže, problem je u meni. I tako sam razmišljala i par puta da potpuno batalim, da ne znam, odem u neku drugu stranu, možda sam htjela se bavim, ne znam, i glumom i ne znam, i nekim modelingom i to. Ali na kraju uvek se vratim muzici jer to je nekako moj poziv. I onako, tačno to je, to znači, tačno te zove. I onda meni dođe inspiracija, čujem neku pesmu i to je rekao, ja ću ovako sad nešto napravim i ja to otuda ti eksperimenti. Rekla si nema pauza, znači sljedeći put se gledamo kad i kojim povodom. Povodom nove pesme, ta neće biti balada. Nema da bude da snimala Leti na moru, objavila je u decembru. Vrlo moguće, ali ja to mogu da obećam da u narednih mjesec dana će da idete. Sad sam rekla da će biti brže. Pa onda vidimo se. Stojim iza toga. Vidimo se za mjesec dana. Vidimo se za mjesec dana do te nove numere, ko ja i ti je domaći zadatak za sve. I, naprimjer, ako možda ne slušate ovu vrstu muzike, verujte nam, eksperimentišite, dopašće vam se. Hvala najlepše. Hvala tebi. Bila je ovo od jutro srpska Sofija Vergara, Ksenija Knežević. A mi nastavljamo dalje. Hvala ti najlepše.